još malo maslinovog ulja odozgo i prijatno. Kad bi bilo, bilo bi super. Da. A možeš da držiš tu? Mogu. Pije mi se kafa. Brzo boka mi se zeva, a... Jo, i meni se pije kafa. A ne mogu da zevnem. Ćao svima i dobrodošli na moj kanal. Polako. Vraćamo se iz Beograda. Nismo uspjeli da vam se javimo kad smo krenule. Pošto... Šta? Podsjetila si me na babu. Na babu? Da. Nismo stigle da se javimo pošto su sve nešto što kažu navrat na nos. Rekle smo bile na ispitu, nismo bile na ispitu. Ne znam što sam rekla. Vraćamo se iz Beograda, mi nismo... A ne, bila na ispitu, polako. A ne, bila na ispitu, ja sam je pobiću i čekala u kolima. A što se smiješ? Pa neko bez veze došlo mi. Strašno. Pratile smo do Maxija da uzemo namirnice šta nam treba na brzinu i idemo kući da spremamo čoto sa dimljenim lososom. Tako da, možda vam budem snimala recept. Sam rešila da se šišam, ubedila sam mamu da mi skrati kosu, tako da ću vam pokazati kasnije moju novu frizuru. I to bi bilo to. Idemo mi polako. Umorile smo se, jer sam rekla, Ana jutro su 4 ustala, nije ni... Strašno. Ja ne znam da li je ispavala uopšte, no tako kad sprema ispite, neumorna je. Istrpljuje se maksimalno. Ja sam ustala u 7, već u 9 smo bile u putu, tako da smo baš umorne. Katastrofa. Ja čekam dođem kuće, popijemo kafu. Znači, a uširila mi se žila na palcu. Koliko sam pisala. Bar tih 45 minuta, mi smo na 43 minuta. Ja sam toliko brzo pisala i toliko sam pisala da me žila ova unutra zabolala. Oduzeo mi se palac kad sam prestala da pišem. Što sam? Pitanja su takva, tako je sad dala da si mogu da pišeš. Ja ne znam, celu knjigu si mogla da napišuš kakva je pitanja dala. I još pitala neka koleginica kao u fazonu šta konkretno treba ovdje napišem. Što više napišete, to bolje. Da komentarišem tačke, zareze i ostale stvari koje... Joj, otpade mi ruka. Moramo kupiti onaj držač. Da. Ovo je za kameru. Ništa, vidimo se za sekund. Recept za troje. Jednu malu glavicu crnog luka sitno isjeckam i ispržim na vrlo malo maslinovog ulja. Pirinča sipam punu ovu šolju od 200 ml, to je dovoljno za nas troje. Naravno, pre toga ga prvo dobro operem. Kuvam 1:4, znači pripremim odmah 4 šoljice vode koje polako nalivam. Začina koristim kurkumu i so, možete po želji da stavite šta volite od začina, beli biber ili šta god. I na kraju dodam 1 šoljicu belog vina. Kada pirinač bude gotov, odnosno rižoto, dodam 1 šoljicu belog vina. Najvažnije je da belo vino bude suvo, da ne bude slatko. Danas sam kupila u Maxiju ovaj losos, uglavnom kupujem u Lidlu, ali isto je, nema neke velike razlike. Eto, to bi bilo to. Završila sam pirinač, sipala sam i sebi 1 čašu vina, naravno, sada ću da serviram. Dodat ću još isjeckanih badema u rižoto, napravila sam salatu od čeri paradajza. I najbolje je koristiti rukolu u ovoj varijanti, ali ja nemam, pa ću iskoristiti ovaj baby spanać što sam našla u frižideru. Njega ću vrlo malo posoliti i sipaću trunčicu maslinovog ulja. Naravno, opet kažem po želji, u zavisnosti šta volite. Evo kako izgleda to na tanjiru. Ovo je tanjir po mom ukusu. Ja sebi dodam još malo maslinovog ulja odozgo. I prijatno! I? Šta kažete? Prelepo. Juče smo bili u Muzeju savremene umetnosti u Beogradu na jednoj izložbi.
Naime, Jean-Paul Gaultier izlaže venčanice ovde kod nas u Beogradu u Muzeju savremene umetnosti. Ne znam koliko vas to zna, možda su neki od vas i bili, ali meni je bila želja da odemo. Mislim, ko ne voli Jean-Paul Gaultier? Naime, izložba se zove Ljubav je ljubav. 26-7 venčanica je izloženo. Venčanice su prelepe, sve su njegovi ručni radovi. Ne mogu da vam opišem kako to izgleda dobro uživo. Neverovatno kakvi su modeli. To su sve ručni radovi koji su rađeni po 200, 300, 490 sati. To su materijali koje ja vama ne mogu da opišem. To ne može da se vidi na slikama. Kakvi su materijali? I zadržali smo se sigurno 2 sata. Koliko su lepe. Pipate nešto što je Jean-Paul Gaultier pipao svojim rukama, radio. Mislim, nije dozvoljeno da se pipa, ali naravno da sam svaku pipnula. Šta je u njegovoj glavi bilo kad je sve to kreirao? To je neverovatno. Ja sam uspela da snimim, pitala sam ih na ulazu da li je dozvoljeno snimanje. Tako da sam snimila par minuta i sada ću vam pustiti snimak. Ljubim vas i volim sve i vidimo se uskoro. Idemo na peti. Super kek show za cimira žanatko. Žica ne kaže malo. Ali bi mi ova stajala. Kaže le. Ja. Da vidimo koliko je ovo radio. Ali cipele su hit. Dvesta deset sati rada.
od svih najlepša mi je ova. Ovo moje sa poslednje revije. Sad ćemo da vam pokažem samo izbliza. Pogledajte. Kaže ultra lagana slojevita haljina.